Jeste vi izvestilac? Da, doktor Vladimir. Hvala, gospođo predsednice. Dame i gospodo, izveštavamo stav Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije koji je na sednici koji je održao juče razmatrao u načelu predloge zakonskih rešenja koji se nalaze na dnevnom redu, odnosno raspravi u plenumu danas. Dakle, kako one potpuno nove zakone, tako i izmene i dopune, uključivi dva sporazuma međudržavnog karaktera, kako sa Savetom ministara Bosne i Hercegovine, tako i onaj sa Švajcarskim federalnim savetom. Predstavnici predlagača bili su prisutni i više nego kvalitetno, detaljno obrazložili sva predložena rešenja. Svakako, najviše pažnje i samim tim najsadržajniju diskusiju članova odbora adresirali smo ka zakonu o ozakonjenju objekata zbog njegove važnosti, zbog njegovog sadržaja. I u tom smislu, zajedno su i predstavnici predlagača, ali i prisutni predstavnici odbora iskazali jedno zajedničko uverenje i očekivanje da će ovo rešenje predstavljati svojevrsno finalno rešenje, neki dobar konačni odgovor na izazov koji je još uvek aktuelan u ovom trenutku, izazov ozakonjenja objekata. Dalje, da ovo pitanje ima status javnog interesa za našu republiku i ova važnost je nedvosmisleno istaknuta i u samom tekstu zakona. Takođe, da je struka konsultovana, da su njena mišljenja, njeni stavovi više nego uvaženi, da je postignuta saglasnost od strane struke za rešenja koja su predložena u ovom zakonu koji se pred nama nalazi. Šta su istakli predstavnici predlagača? Da su predloženim rešenjem definisani minimalni uslovi u tehničkom i geodetskom smislu kao glavni osnov za ulazak u proces ozakonjenja, po kom se donosi samo jedno rešenje. Dakle, bez nekih dodatnih naknadnih dozvola i spisak razlika u odnosu na ono zakonsko rešenje koje se bavi ovom problematikom, koje još uvek u ovom trenutku važi, ovde nije konačan. Pored toga, nema više naknade za uređivanje građevinskog zemljišta. Dalje, dodatno država se odrekla i administrativne takse. Ono što treba istaći jeste da postoji samo taksa za ozakonjenje i da je u onom momentu kada je došlo do predloga kako ona treba da glasi, vođeno računa o tome da se napravi jasna razlika između dve glavne kategorije objekata, između porodičnih stambenih objekata na jednoj strani i stambeno-poslovnih objekata koji su namenjeni tržištu na drugoj strani. Ono o čemu se posebno raspravljalo jeste uključilo i pitanje iznosa koji su dovoljno dobri da budu prihvatljivi, a ja bih dodao jednu ličnu napomenu, više nego prihvatljivi za naše građane i koji glase 5.000 dinara za porodične stambene objekte najmanje tretirane površine, to je efektivna površina do 100 metara kvadratnih, pa onda nakon još dve kategorije za one najveće preko 300 metara kvadratnih 50.000 dinara. Svakako predviđene vrednosti takse za stambene, poslovno stambene objekte koji su namenjeni tržištu logično su veće. Ova pitanja su definisana članom 33 zakona o kome je reč i na istom mestu, ali ne manje važno. Predviđeno je da se ni ove najniže takse od 5.000 dinara ne odnose na lica koja su korisnici socijalne pomoći, osobe sa invaliditetom ili samohrani roditelji. Nakon diskusije pristupilo se izjašnjavanju putem glasanja i obaveštavam Narodnu skupštinu da su članovi nadležnog odbora sva navedena rešenja snažno podržali. Hvala lepo. Zahvaljujem.